stvari kao sa receptima za gin tonic. Što me dovela? E, to hoćemo da izbegnemo. Znači? Ja mama pa nije beba. Znaš. Sa meni da ponesem kuskus, zato što više volim kuskus od pirinča. To... Deo kao odgovor. Ne odgovorim. Idemo, Anči je rekla da hoće da jede pasulj. Pokrao sam sinoć usisivač. Funkcionišemo već pola godine sa tako pokvarenim. Započnem novi vlog. Ćao, čao svima, dobrodošli na moj kanal. Idem i Anči. Imam dovoljno materijala za prethodni. Jeste da nemam odjavu, ali... Napisat ću nešto pred kraj videa, kao vidimo se uskoro, ljubim vas puno, isto kao kad i odjavljujem video. Idemo u Maxi i posle idemo u Zabran. Jako sunce. Da. Ančić će po Milicu, Milica je kupila Eni bazen. Jedva čekamo, morali smo dođemo prvo do prodavnice i moramo još neke stvari da obavimo u gradu i idemo na plac. Tamo ćemo i da ručamo. Rešili smo malo da povedemo računa o ishrani, jer je red. Počele smo ponovo da dobijamo na kilaži, mislim, smo se ugojile mi sad ono, da moramo na dijetu, ali hoćemo malo zdravije da se hranimo. Sad ćemo da jedemo. Ovu salaticu kao što smo jeli u Novom Sadu danas. Inspiracija mi je ona salata koju smo jele Sanja i ja u Novom Sadu da smo bile, tako da nešto tipa takvih obroka ću praviti narednih dana za ručak. Mića će nam se pridružiti s nekim malo jačim mesom. Mi ćemo piletinu, ćuretinu, ribu. Dobro, i on voli ribu. Ali kada bude piletina, onda ću njemu gledati da neke kobasice ili nešto vidit ću. No, dodem po dve stvari, natovarim se večito. Ali dobro, zato što sam otišla po namirnice za dva dana. Jer sam poludela, pokvarilo mi se svašta nešto. Svež sir, nije feta, nego onaj sveži sir, mladi sir. On mi se pokvario, bio je 2-3 dana otvoren i posmrdeo se. Ovdje su uglavnom flaše. Kisela voda, tonik. Uzela sam tonik zato što vidjeli ste, otvorili smo džin i vidjela sam... Ne, ja pričam za vlog. Ok. Ove, otvorili smo džin i imam jednu svešćicu knjižicu, u stvari kao sa receptima za džin tonik. Pokazat ću vam, nisam juče snimala. I kupila sam jabuku, biberu zrnu i hoćemo pravimo koktele danas. Ajde da probamo umjesto onako suvog džina sa ledom da pijemo, da popijemo po jedan koktel. Milica voli džin. Ana, vidim da je uzela nešto na akciji, jogurt. Uglavnom, grčki jogurt i to što ste vidjeli. Svratila sam do mesare po kobasice. Anči je uzela malo sebi nešto suhomesna. To snimam vam zato što verovatno kući neću stići. Tu je ananas za te salate što ćemo da pravimo. Tu su šargarepa, palenta, hleb. Ovo što ona ne ulazi u sola. Dobro, guacamola i tako, avokado, vjerovatno čim je uzela guacamola ovaj, da pravi. Ima i avokado, ima, ali uglavnom, eto, ništa što se kaže. Piletinu imam, da, pa kad stignemo, Mići sam uzela kobasice. Ako ne bude hteo da jede piletinu, ja ću mu spremiti kobasicu, a uzela sam i naručuje pasulj sutra, tako je super. Naravno, i mi ćemo jesti pasulje, zdrav, ništa zdravije od pasulja nema. Naravno da ćemo ručati. Mislim, u principu ništa ne izbacujemo, ništa novo ne ubacujemo, ništa ne menjamo. Nećemo brojati kalorije, nećemo jesti po onom jelovniku kao prethodni put kad smo skidale kilograme, nego hoćemo malo zdravije da se hranimo i da izbacimo testo, zato što, da li smijem da kažem, koliko sam put ovog mjeseca pojela za doručak onu sarajevsku pitu i bukvalno otičem od tolikog testa i preksinoć pola 12 hleb, i to ne tost, nego mi je ostalo, ja nisam našla tost pa sam kupila onaj domaći hleb, majonez i čvarke. Tako sam bukvalno istisnula pola one kesice majoneza na tanjir, 2-3 kašike čvaraka i uzela sam hleb, ja sam otkidala, ja mislim da sam pola trećinu hlakala u te čvarki i taj majonez i to sam jela. Ljudi moji. Pa još sam naduvena. E, to hoćemo da izbegnem. Da jedemo, recimo, ne znam, namaz od avokada ili ne znam ni ja, možda onu dimljenu tunu i tako, da jedemo to za doručak. Za večeru, ako ne bude mogla da se izbegne večera, čekaj da otvorimo. Onda, eto, nešto što se kaže, kako ti kažeš, da pretekneš. Da.
par zalogaja da se pretekne, dosta tečnosti. I to je to. Odosmo. Si završili? Aha. Idete. Ena, smiri se. Idete. Ponela sam i dva peškirića da imam da ih tamo. Da sam ja zaključala uopšte. Yes. Bazen, sad ga Ana napunila. I pošto smo nestrpljivi, sipali smo vruće vode. Ugrejala se lepo. Super, sad će da ih pusti. Jel misliš da je ovo dobra voda, Anči? Ja mama, pa nije beba. Dobro. Ajde. Šta je to, Koko? Šta je to, Lelo? A? A Ena dobila bazen. Ena dobila bazen. Sad ona da vidi šta je. Kako sve tri gledaju. Aha. Plivačica moja. Nezgodno je da uđe. A kao ne zna da skoči. Nego se igra. Gle. Bravo, šta je bilo, Koko? Uđi i ti sa vama. Dok ona vidi s koje strane će da počne da ga grize, znaš. Ćemo da uđemo u bazen. Ajde, dođi. Teško dupe, jel? Jel teško dupe? Bravo, Ena, bravo. Neka je ona će sam. Da, ova mala nam je rizična crna. Dođi ljubi. Aha. Sad je oduzetost. Ja mislim da ona sad ni na meso ne bi došla. Ne. Da vam pokažem kakav sam nam obrok napravila. I baš je sve ukusno. Paradajz, brokoli, ananas, šargarepa, pirinač, zaboravila sam da kupim ovu heljdu, ali nema veze, i zaboravila sam meni da ponesem kuskus, zato što više volim kuskus od pirinča, tu su šampinjoni, i bože, da li ima još nešto? Nema, to je to, piletinu sam izgrilovala, sad ću da vam pokažem, i tako i meni, tako i Anči, mići sam dodala još jednu kobasicu sa sirom, pošto ne znam da li će baš da bude zadovoljan samo sa piletinom. I bacila sam upotrebu ovo, ja sam sve isprljala, ali nema veze. Ovo je ostalo, ako neko bude hteo kasnije ili za večeru, mada ja mislim da sam preterala i ono što sam servirala. Bukvalno sam samo malo podmazala ova masnoća, to je od kobasite na haosu. Tu je ostalo još malo ananasa, još malo brokoli. Kupila sam nam one jabuke i šta sam vam uzela, jabuke i biber, da, međutim, Mića me zove, kaže, ajde kupi grejp crveni pa da pravimo sa grejpom, tako da imamo i mericu, 40 ml džina, 120 ml tonika, da, i koliko grejpa, mislim 40 ml soka od grejpa i ovako ubacite 2-3 jednu krišku kako ko voli. 2-3 kocke leda, stvarno je fantastično. Sa jabukom još nismo probali, popili smo po jedan, sad ćemo još jedan i onda ćemo da ručamo. Koja vreba, jer je prevrnula bazen, mi se mora čekamo da se ugreje voda, napunili smo ga ponovo i ne smijem da je pustim, naravno, dok se voda ne ugrije u bazen. Vidite, znači kao... Dobro, nema veze. Bila sam i u gorim izdanjima. Evo, Rubi, upravo gledamo da kupimo i nama bazen, tako da... Dvoumimo se još uvijek oko dubine, da li ćemo dublji ili plići, ali najvjerojatnije ćemo uzeti bazen za dvorište. Jer Sava je toliko prljava i ne bih se kupala, mislim godinama se već ne kupam u Savi, zato što je prljava. I valjda što je čovjek stariji, on je svesniji nekih stvari, mi smo odrasli, svi na Savi, stvarno je volimo i imamo nikakvu i čamac da doteramo da ga spustimo ovdje u vodu. Bio je kod majstora, kod limara i sređivali su ga, jer je ovdje bio poplavljen i ulubljen, ja mislim, negdje ili ne znam ni ja šta. Pentu smo sredili, nikako da ga spustimo, ali svakako se ja ne bih kupala, možda bi nogi kvasila. Smislilo li kod dvorišta da nemamo bar neki bazenčić, neće to sada bude neki bazen od 10 metara, ali bar 5. Evo mi Janči, sad ćemo da ručamo. Rambo, dosar, Eva, 3. Ha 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 ha
ne ferma ni... Rea. I on je traži. Jesi našla papuče? Kako je lep. Rambo. Dobro jutro. Mi smo se videli od prekjuče. Da, juče ništa nisam snimala za vlog, bila sam aktivnija na TikToku. I ja ne znam, morat ću ponovo da vam snimim video, zato što sećam se da vam je bilo interesantno kad sam snimala, ali da zamolim Anči da bude sa mnom ili Sanju ili neku, zato što mi trebaju dva telefona. Ove, sa jednog da čitam, a sa drugim da snimam, da vam pročitam šta su sve ljudi u stanju da napišu. Ali to je toliko smešno. Mislim, da ja vama ne mogu da opišem, to moram da vam pročitam. Zato što, mislim, ne stignem ni ja da pročitam sve komentare, jer ima ispod nekih videa i preko 400 komentara. Možete onda da zamislite. Znači, nemam reći. Mislim, imam, ali tako se kaže, jel, nemam reći. Morat ću i ja da budem aktivnija, odnosno aktivna, onako kako... Zato što kada snimate za TikTok, malo je drugačije. Malo se drugačije odgovara na komentare, snimate video kao odgovor na neki komentar. Nevezano da li je dobar, da li je hejt, da li je... Odnosno da li je pozitivan, da li je hejt, da li je... Bilo šta, bilo šta. Da li vas je neko zamolio možda da isprobate nešto, ukoliko... Neko snima recimo neke recenzije za određene proizvode ili ne znam se šminka ili voli parfeme ili onda ga zamole nešto da isproba ili da uporedi ili šta misli o tome i tome ili koji parfem može da preporuči bla bla, na TikToku se odgovor snima, odnosno snimi video i izbaci video kao odgovor. Ne odgovara dole u komentaru. Mislim, može da odgovori u komentaru, ali uglavnom se snima video, tako da meni je to mnogo zanimljivo. Tako da ću morati i ja da se malo pozabavim sa odgovaranjem na komentare, da ne ispadne da samo izbacujem videe, a da kuliram, odnosno da ne odgovaram nikom. Ne bih voljela da ljudi pomisle da ono, bukvalno ne čitam komentare, pročitam ih, naravno ne mogu sve da stignem da pročitam jer ih imam mnogo, pročitam većinu komentara, ali ne stignem da odgovorim. Tako da ću se time pozabaviti i spremam se, moram da odem do grada sa Mićom, trebam do agencije, treba da kupim njiva pelene. Se vratim, onda ćemo ručati i moram sa Anči da odem do Beograda, naručila je gume. Nove gume, mislim na Novom Beogradu negde. I rekla sam da ću ići da je pravim društvo, tako da popodne idemo za Beograd. Možda negde svratim usput, možda. Jedva čekamo bazen da nam stigne. Mislim da sam vam rekla, prekjuče smo naručili bazen. Rekli su od 5 do 7 radnih dana, tako da nadam se da su ga juče već poslali. Prekjuče smo naručili, da, bilo je kasno popodne, verovatno, mislim... Ne verujem da sad toliko ljudi kupuje baš online bazene, pa su možda juče i poslali. Da ću se skuvati napolju, morala sam da obučem ove kratke rukave i dole imam donji deo trenerke, zato što hoću da obujem patike i ovo mi je nekako najpristojnije za mesto na koje idem. To je to. Ćas! Evo nas, vraćamo se u Obrenovac. Sanča se ponovila sa novim gumama. Malo pre sam otvorila prozor, još sam se učinilo da čujemo. Kao da se nešto zalepilo za gumu i onako lupka. Ali ne verujem da možda se čuje na kameri. Tako, ajde, vidjet ćemo do kuće. Ako jeste, odlepit će se. Ako nije, vidjet ćemo šta je. Tako, eto, brzo smo završile. Koliko smo bile? Sad i pol. Boga, nismo. Nismo, sad i pol. Pola sata, 45 minuta. Pa nije ni pola sata što pričaš. 45 minuta. Ovo drugo je trajalo više od pola sata. Prvo isto skoro sat vremena, pola sata. Aj, dobro, nema veze koliko god. Idemo, Anči je rekla da hoće da jede pasulj. Tako da idemo prvo kuću se prisutiti.
usisivač sinoć. Samo zatvorim prozor, komšija pustio muziku. Upravo sam sinoć usisivač, da mu dam još jednu šansu. Mislila sam da ga ne perem, da ne čistim ove filtere više. Međutim, ljudi, žao mi je još uvek da ga bacim. Ali mučenik, znači oprala sam i ovo sam malo obrisala. Kažu 24 sata i ja tako ostavim kad ih čistim i perem. Mada su suvi, tako da ću ga večeras probati. Ajde da kažemo da je možda zbog toga. Nisam baš bila redovna kada je ovo u pitanju. Jesam čistila od dlaka u četku i tresla ovaj filter. Međutim, vi tek kad stavite pod vodu, on ovako izgleda i kad je prljava. Bukvalno isto. Tek kad ga stavite pod vodu i malo onako stiskate, perete ovako ovu mrežicu, krpicu, vidite koliko je tu blata zapravo. Tako da ću vidjeti, oprala sam i ovo sve unutra, vidjet ću večeras kad ga montiramo da li će duže hteti da radi, pošto trenutno hoće nekih 5 minuta i onda počne da zeza. Večeras ako ne bude radio onako kako treba, ako opet bude zezao, ja ću morati da kupim novi usisivač. Ovaj ću da ostavim, da imam tako za te neke mrvice, za nešto na brzinu, dole neka mi stoji u kuhinji. Čisto je to da pokupim, može da usisa pola tepiha i počne da zeza. Plaćen je, pa ja ne znam. I tek je prošlo, pa sjećate se, prošle godine, ja mislim da je vlogmas bio kad sam se ja požalila da se on pokvario crku, šta sam rekla, kako sam napisala, ne znam. Nije hteo uopšte da radi. Ja sam ga pustila da odmori neka 2-3 dana, 5, ne znam ni ja, i pokušala ponovo i sastavio nekih 5-6 minuta. Mislim, usisava radi 5-6 minuta, 3-8, sve zavisi, dobro, 8 ne. 8 ne, 5 minuta najduže i ugasi se. Ili počne onako da zavije, ali četka uopšte ne skuplja ništa, mislim, džabe da stojim, da ga držim u ruci, onako uključen. Tako da funkcionišemo već pola godine sa tako pokvarenim usisivačem, ne znam ni ja kako održavam. Verujte mi, svaki dan ono po jednu sobu, otprilike usisam 5 dana kuću, taman završim se. Sva sreća, pa je on lagan i stvarno must have što se tiče mene, 100 puta sam rekla za održavanje kuće. Časkom, bukvalno, zavučete se gde god, pogotovo ove što nema ovu posudu dole. Ja sam ga zato i uzela, jer je gore posuda i mogu da zavučem, ne moram pomeram nameštaj uopšte. Mogu svugde da ga zavučem, čučnom, usisam časkom, nema onih kablova, nema onog da vas nervira, da vučete za sobom, da gledate da ste negde udarili. Ja obavezno negde udarim, nešto srušim, polomim sa onim usisivačem. I stvarno mi je ovaj zgodan i super nam je bio. Međutim, čimu je istekla garancija, on je počeo da zeza. Ali bukvalno čimu je istekla. Čak i nismo ni pogledali, ja sam mislila da još uvek traje garancija, kad smo otišli u Gigatron, kao pa, ne znam da je prošlo 15-20 dana, možda, ma ne znam ni da li je toliko, eto. Da je ovaj, ne držite me za reč, sad 15 dana, 30 dana, uglavnom taj mesec, ja mislim da smo ga kupili pretprošle godine, isti novembar ili decembar je bio, pošto sam ja vlogmas počela ranije vama da snimam, mislim da je to bilo u toku novembra prošle godine. Da, ja sam počela vlogmas sigurno 10 dana, 15 pre 1. decembra da snimam, znate, i zbog interneta, i zbog svih dešavanja, i zbog slave, meni prosto ne odgovara i ne mogu, nisam u mogućnosti da snimam u toku dana, da editujem popodne i da, i da uveče video bude na kanalu. Ne mogu da se obavežem na tako nešto, jer sam svesna da ne mogu to da ispunim. I onda kad sam svesna, neću ni sebe da nerviram, ni vas da lažem i da posle dana bude video, pa 3 dana ne bude i... Znate već, ovako mi je lakše da počnem da snimam ranije, kao da je i bitno da li sam nešto radila 1. decembra ili 5. Ako rešim da snimam vlogmas, onda da to bude kako treba, da izlaze videe i svako veče. Možda negdje odputujem ili nam dođu prijatelji, znate moji, nekad hoće da snimaju, nekad neće. Uglavnom u toku tih praznika provodim vreme i sa Mićom više i ono, približa nam se slava, idemo u nabavku, pripremamo sve to što treba, mislim, i prosto je nemoguće da se obavežem da snimam u toku dana i da puštam video uveče, a još internet kakav smo imali pre ovog sad, mislim, po 8 sati se uploaduje video na kanal na YouTube-u, to je znači da poludite. Sad je to
drugačije. Sat i po dva, ono baš kad su duži vlogovi, sat i po dva, primetili ste možda da sam poslednjih par puta izbacila vlog, ono, posle 9 uveče, 10 je sve okej. Okay. Mislim, ja volim da gledam vlogove uveče, znate da izbacujem uveče, mislim, ne znam da sam jednom ili dva puta izbacila možda pre 5 popodne neki video, ali mislim da nisam. Uglavnom, ono, posle 7 uveče se gledaju vlogovi i sve do 10, pola 11, pogotovo sad kad su vrućine, mislim, do 9, pola 10 niko ni ne uđe u kuću, bude dan, tako da nije to kasno. Da ne čeka sutra, da. Da se i ja rešavam, da čistim memoriju, da čistim malo telefon i ne volim da brišem snimke dok ga ne uploadujem na kanal, zato što sam se tako par puta zeznula. I onda zezam nešto u programu ili nemam pojma šta uradim. Znate da sam par vlogova obrisala. Sveže mi je palo kad sam obrisala sve one vlogove, odnosno nisam ih ni izeditovala, nego sam obrisala sve od materijala što imam u telefonu. Prošle godine smo bili u Grčkoj, pretprošle godine kad smo bili u Petrovcu. Jedva sam se nekako skrpila za neki vlogić, jedan ili dva, ne znam koliko ih je bilo. Toliko sam vam snimala, toliko smo uživali, toliko nam je bilo lepo i put. I pošto nismo bili u Crnoj Gori baš godinama, i mislim nama je to sve bilo, prošli smo tim putem prvi put i sve onako novo. Pustili su autoput tadi i mislim bilo je zanimljivo i uz put i stajali smo na raznim mestima, onako odmarali i tako. Ali sve je to obrisano. Tako da ne volim ništa da brišem dok ga ne uploadujem, dok ne kliknem ja da uđem, da vidim da je sve ok, da ima ton, da se lepo to čuje, vidi i tako dalje. Dok vi ne počete da pišete komentare, znači da je sve ok. Onda uzmem da čistim memoriju iz telefona. Mada mi ovaj telefon baš ima dosta memorije. Kaže, ne moram 5 mjeseci ništa da brišem, ali za svaki slučaj ja to volim sve. Zbunim, onako kad uđem u kameru i ne mogu da se snađem, ono, bukvalno, pošto snimam i za TikTok, nekad story za Instagram, pa onda tu bude, mislim, i slika i koje čega. I kad uđem u program da editujem za vlog, zbuni me toliko materijala, lakše mi je da mi bude onako manje. Što sam ja uopšte uzela kameru, a pričam ovde, pa ja ne znam, skoro 10 minuta. Uzela sam kameru, u stvari da vam kažem za usisivač, da vam pokažem da sam ga oprala i čekamo bazen, javio nam je ovaj kurir da stiže svakog trenutka, tako da jedva čekamo, sutra smo kući. Pošto ima preko 70 kg bazen, pa je rekao da mora neko da bude. Odmah ćemo ga u rangera, nećemo i da ga unosimo u kuću, odmah će, mi će otključati onaj pozadnji prtljažnik, pa ćemo da ga smestimo tu, da ponesemo šta nam još treba i moramo da odmah da kupimo pesak, 1-2-3 kubika peska, pošto moramo da poravnamo ispod njega, ipak je bolje nego, znate da je tamo neravno i radi ono zemljište i puca i za svaki slučaj. Nije baš ni mali bazen. Ja sam sad zaboravila tačne dimenzije, ali vidjet ćete posle. Tako da mi to sve pripremimo, taman da stignemo, ovi ljudi rekli su da, mislim, imaju pesak i mogu odmah danas u toku dana to da prevezu. Mi moramo tamo da žurimo da vidimo gde ćemo da postavimo. Svađali smo se malo pre, svako ima neku svoju ideju. Mislim, okvirno znamo u kom delu dvorišta će biti, ali da li će malo više desno ili levo ili ka šumi ili ka kući, da se još jednom dobro dogovorimo, jer mu posle nema mrdanja, naravno, pogotovo kad stigne pesak i tamo ćemo provesti ceo dan, naravno, ako nas vreme posluži. Ja se nadam da hoće, mislim, ovo vreme je katastrofa. Saosećam se svima vama koji ste pretrpeli neku štetu od oluja, od grada, od vetra, ja ne znam, stvarno, klima se promenila i ljudi moji, sve gore i gore. Ja ne znam, ajde bar da se zaustavi na ovome. Nego neće, nažalost. I ne znam šta bih vam rekla. Nas je nekako mimo i lazilo, padala je kiša i duvao jak vetar, ali uvek nas je nekako ili malo samo zakačilo ili mimo išlo ili prešlo preko nas onako na brzinu. Anči, ja i čak kad smo se vraćali iz Beogradu, hvatilo nas je nevreme, jednu desetak minuta smo bile pred Obrenovcem, mama baš zove, kaže gde ste, a je kaže požurite ako možete, ona je se toliko uplašila, kaže kad je puklo, upadili su Sara alarmi na kolima tamo oko zgrade, ona kaže uskočila sam u dnevnu sobu,
koliko se trga uplašila svoje da nije očekivala. Odjednom je počelo da grmi i da seva i nama uz put isto. Ali eto, i vodite računa kad vozite, vodite računa pogotovo kad su ove vrućine i onda krene kišica da pada preko nadvožnjaka, mostova. Vodite računa, i u Čanči i ja, baš kad smo prelazile preko mosta, preko Save, ovom kao Obrenovcu, pošto smo išli novim putem na Novi Beograd, klisavo. Klisavo, kaže Čanči, šta je ovo? Mislim, još ona nije ni vozila brzo, ajde tek promenili gume i... Mislim, ne volim ni ja, ne osjećam se prijatno kad neko divlja i onako brzo vozi. Možda ona brže vozi kad nisam ja sa njom u kolima, mislim, verovatno i oštrije, ali vodi računa, stvarno ne zna da ne volim. Tako, 120, 130, ono, na autoputu, normalna neka vožnja. Ako treba dobiti neki kamion ili nešto, ako nema nikog levom stranom i pomeri se posle desno i drži tako 120, 130. U jednom trenutku smo se onako malo prošetale po onom mostu. Tako da vodite računa. I eto, idem dole da nam skumeš jednu kaficu. Mi smo već doručkovali, sve smo to obavili. Ja sam spakovala, baba mi je poslala po štanči, išla jutros. Babe je pravila one uštipke, ona ih obožava, krofnice uštipke, kako se zovu, mogu da sjedu i slane slatke, ono su da je kolačići. Išla je kod babe, pa je to, i to donela i baba mi je poslala boraniju, tako da će nam danas kuvati boraniju tamo kad stignemo na plac. Zato mi tamo treba luk, beli, crni, malo šargarepice, to sve imam. I doručkovali smo, sad idem da nas kuvam još jednu kafu, čekamo bazen. I ništa, idemo na plac, eto, idemo na plac, pa ne znam da li ćemo ga danas montirati, moramo da se stavljamo iza taj pesak i to sve da namestimo, mora Ogi da dođe da pomogne, znate, bez Ane i Ogćina ništa, što se tiče tog sklapanja, mi će ja bi ga sklapali 5 dana, verovatno, što se ja malo šalim, nismo baš toliko osmotani, ali naravno da su oni, sad, mislim, ono, lakše njima i mladi su i nekako se bolje snalaze. Ja sećam i onaj komode dole, cipelarnici, kad su stigli, sve to moj Anči sklapa. I zato što voli, a i nekako se snađe brže od mene. Ja bi gledala u ono, pa bi ga sklapala ceo dan. Nikad nismo imali bazen, znate, sam bila protiv toga, ali obećala je da će da pomaže što se tiče održavanja. Ako ne bude, ja sam rekla, ja mogu da ga eventualno nekad pokrijem, da, kad ga ja koristim, ono kad smo tu, kad ona nije tu, da ga pokrijem. Mogu možda u toku kupanja, onako ne bubice, mrvice i to. A što se tiče ovog ostalog? Pa evo vidjet ćete. Evo vidjet. Po cenu da se ne okupam, ne pada mi na pamet. Tako da, devojčica će morati da bude zadužena za te obaveze. Što se tiče bazena. Tako da, to je to. Odoh, sad stvarno sam preterala. I dok smo stigli i izneli sve lepo, počela je kiša da pada, ali nema veze. Kažu da neće puno padati, možda nekih sati, dva, tamo dok stignu Ana i Jogi. Rambo se uznemirio, u stvari vidi Miću, Mić otišao baci đubre pa... 5 metara je obim bazena, 1,30 m, tako nešto je dubina. Počeli smo da nameštamo ovu prostirku, odnosno podlogu. Evo ga tu. Gde su ove 3 veštice, da vidim da su dobre. Sve smo ih zatvorili. Bolje da budu zatvoreni nego da... Dobro, one su dobre. Evo ene na stolu. Ćuti, Rambo, sad će Mića da dođe. Mića otišao baci đubre i on cvili za njim kao da se nikad neće više vratiti. Unosimo polako sve što treba se unese. Čekamo da prestane kiša. Grmi. Mislim, vreme je katastrofa, ali šta da se radi, jednostavno tako je kako je. Moramo da naučimo da živimo sad sa ovim novim vremenskim nepogodama. Ne možemo sad sedeti u kući i kukati non stop. Da li ovako ili onako, ili ovo ili ono, jednostavno. Moramo da prihvatimo. Najvažnije je prihvatiti i naučiti živeti sa nekim stvarima. Koje nam je teško da prihvatimo i koje mislimo da ne možemo da prihvatimo, moramo, zato što ćemo, ukoliko to ne uradimo, mučiti sebe i, mislim, pričala sam 100 puta, mora, jednostavno mora, ne postoji druga mogućnost.
neke stvari moraju da se prihvate i to je to. Edi, ostavili smo montiranje bazena za sutra, pada kiša, tako da ću ja sada završim ovaj vlog. Kasnije ćemo da ga spakujemo u atelje. Čeka sutra popodne. Ljubim vas puno, lajkujte, pretplatite se na moj kanal ukoliko već niste, besplatno je. I pišite mi u komentarima šta bi voljeli da vam snimam. Vidimo se uskoro. U sledećem vlogu ćete gledati kako montiramo bazen, možda i kako se kupamo, jel? Sve zavisi da li će voda se ugreje. Dođi, Koko, ajmo, idemo ja gore da se odmorim, polako da ga editujem. Kasnije ćemo da se pakujemo, da idemo kući, da ćemo sutra moći da montiramo. Ana mi kaže da na njenoj vremenskoj prognozi piše i da će sutra padati kiša.